Beogradska asocijacija za školski sport nastavlja akciju Mini-mini sport u osnovnim školama glavnog grada. Ovog puta priliku da se takmiče i vežbaju dobili su učenici osnovne škole Duško Radović, koja se nekad zvala 25. maj, na opštini Novi Beograd. Kako ponosno ističu u ovoj školi, koju pohađa oko 800 učenika, sportska sala je proteklih godina potpuno preuređena i u njoj se, pored nastave fizičkog vaspitanja, realizuju i mnogobrojne sportske aktivnosti za đake svih uzrasta. U školskom dvorištu učenici uživaju u igranju košarke, fudbala, rukometa. Svesni su u školi da je sport veoma važan za pravilan psihofizički razvoj njihovih đaka. Moji su utisci jako dobri i pozitivni. Podržavamo sve ovakve akcije i projekte kao što je mini-mini sport. To je jako dobro za decu mlađeg uzrasta. Mi znamo danas u eri kompjutera i mobilnih telefona da su deca sve više privržena tome i da se manje druže, da ih manje ima na sportskim igralištima i terenima i dvorištima i parkovima, i mislim da je ovo jako dobro i čestitam ovaj sekretarijatu za sport grada Beograda, asocijacije za školski sport. Učenici starih razreda ove vaspitno-obrazovne ustanove godinama unazad beleže odlične rezultate na brojnim sportskim takmičenjima. Mladi učenici, učestvujući u akciji Mini-mini sport, pokazali su ovih dana da će i oni krenuti stopama starijih drugara. Sa lakoćom su izvršavali sve zadatke sa poligona. Meni je teška bila vežba, ono kad smo tapkali loptu oko čuna. Uživala sam dok sam se trkala da postignem, da dobijem dobru ocenu. Bilo mi je super i lepo i taman sam se vežbao sam za moje telo da budem dobro i da se ne iskrivim. Bilo mi je lepo, uživo sam u ovom danu. Meni je isto bilo teško kada sam tapkala košarkašku loptu, ali svejedno bilo mi je lepo kad sam se takmičila. Među ovim mališanima možda će jednog dana biti uspešnih košarkaša, atletičara, fudbalera ili odbojkaša, ali i drugih profesija povezanih sa sportskim aktivnostima, poput novinarstva. Jedan od kandidata je Luka. Dobro se snašao u ulozi sportskog izveštača. Kako vam je bilo danas? Super! Meni ovaj dan se svideo zato što je veoma sportiski. Meni se sviđa ta kao atletika, ovi čunjevi. Mnogo mi znači što sam došao ovde i ništa ne mogu više da kažem, ne znam šta više. Meni je bilo super i mnogo sam se zabavio, bilo je super. Bilo je super kad smo tapkali loptu i šutirali. Meni je bilo super zato što je sve bilo u sportskom smislu i super sam se zabavio ovde. Meni je bilo super zato što smo se onako super vrteli. Meni je bilo super, ja volim baš sportove. Meni je bilo super jer je sve bilo u sportskom stilu i dobili smo ove diplome i tako da mi je bilo lepo. Meni se jako svidelo u ovom sportu zato što smo naučili nešto novo, bili smo sa našim drugarima, sa našom učiteljicom i to je to. Radeći vežbe na poligonu, učenici mlađih razreda dali su sve od sebe da svaki zadatak urade najbolje što mogu. Na kraju su poslali jasnu poruku, kako i glasi slogan ovog projekta. Druga škola u ovoj emisiji bila je osnovna škola Banović Strahinja sa Čukarice, još jedna vaspitno-obrazovna ustanova sa bogatom tradicijom sportskih uspeha. Učenici mlađih razreda takmičili su se na poligonu, koji se sastoji od stanica sa elementima bazičnih i timskih sportova. Najpre zagrevanje, pa red košarke, fudbala, rukometa, odbojke, atletike. Učenici su veselo savladavali jednu po jednu prepreku na poligonu.
Meni je bilo lako da hvatam lopte, da ih bacam na strunjaču i da se kotrljam. Danas mi je bio baš dobar dan, poligon je bio baš lak, ništa mi nije teško i zabavno je puno bilo. Bilo mi je tu i drugara koji su isto to prelazili i ja sam im pomagao, donosio lopte sa svojim drugom i tako. Varno je da se deca bave sportom da bi bili zdravi, jaki i ostalo. Deci je mereno vreme, što im je bio dodatni motiv da ostvare što bolji rezultat. Meni je super bilo kad sam dobila 45 poena. Bila sam tako srećna i srećna sam što sam dobila zahvalnicu. Ja sam mnogo zahvalna što sam dobila 46 poena i što sam dobila zahvalnicu. I poligon je mnogo dobar. Mnogo mi se sviđa. Jedna od ideja ovog projekta je da se svako dete upozna sa osnovnim elementima sportova koji su obuhvaćeni školskim takmičenjima, kao i da se eventualno usmeri ka sportu koji mu najviše odgovara shodno njegovim psihofizičkim sposobnostima. Ovde može da se radi skoro sve, može da se igra fudbal, može košarka, da se vežba sport i tako to. Jako je zabavno da se ovde igra. Meni se baš sviđaju prepreke, bilo je super. Ovde je bilo zabavno, malo smo tapkali sa košarkaškom loptom, malo smo šutirali, malo smo bacali lopte, bilo nam je super poligon. Ovi poligoni su bili super, posebno su mi se svidjeli prepreke koje sam preskakao i ono gde sam šutirao loptu. Ja bi ovo radila svaki dan da mogu, bilo previše zabavno i sada bi tako bi sada radila. Ovi poligoni su bili jako zanimljivi i bilo je super ovo sa loptom i sve i baš mi je bilo zanimljivo. Beogradska asocijacija za školski sport promoviše razvoj sporta i fizičke aktivnosti kod dece mlađeg školskog uzrasta kroz projekat Mini Mini Sport. Škole su to prepoznale i potpuno podržale ovu akciju. Među njima i škola Banović Strahinja. Svaki put kad tim Mini Mini Sporta najavi njihov dolazak u našu školu, zavlada radost među našim učenicima. To je treći put po redu da se mi družimo. Imali smo prilike da ove školske godine zapravo dva puta ugostimo ekipu Mini Mini Sporta sa svojim poligonom i to su oba puta bila učenici drugog razreda i to je onako baš dobro da proverimo, da vidimo da li su popravili svoje rezultate u prelaženju prepreka na poligonu i pokazalo se da su ovog puta bili bolji i brži zato što im je to već poznato. Svakako da je to jedna dobra stvar, mi podržavamo školski sport što rade taj projekat, uvek se rado odazivamo, za decu je to vrlo interesantno, vole da se takmiče, pritom dobijaju nagrade i samo tako nastavite. Učenici su na kraju vežbi i takmičenja dobili zaslužene nagrade, diplome i slatkiš. Nisu izostale ni zajedničke fotografije kao uspomena na jedno lepo druženje. Toliko u ovoj emisiji. U sledećoj imat ćete priliku da gledate nove sportske avanture naših najmlađih učenika.